Dnevni horoskop, 17. dan januara 2024. Ovan, početak dana biće naporan. Mnoge stvari ne idu po planu, mogu se prekršiti dogovori koji su vam važni. Ali nerešivi problemi se neće pojaviti, dobro ćete se nositi sa svim testovima. Što više, neki ovnovi imaju jednostavno odlične ideje, a predstavnici znaka odmah ostvaruju svoje planove. Mogući su prijatni sastanci. Biće prilike da vidite stare prijatelje koje ste propustili. Druga polovina dana je povoljna sa stanovišta romantičnih odnosa i pogodna je za komunikaciju sa voljenima. Lako ćete naći zajednički jezik sa svima. Posao, danas ćete imati neravnopravan duel sa svojim rukovodstvom. Ono će čvrsto verovati da je to ispravno, a vi ćete imati drugačije mišljenje. Međutim, ne bi trebalo da idete u slepo protivljenje, ovo se možda neće razumeti ili ceniti. Zdravlje. Danas možete doživjeti pogoršanje zdravlja, što se može dogoditi u najnepovoljnijem trenutku. Pokušajte da pazite na svoje zdravlje i budite pažljivi na signale koje vam telo daje. Ljubav. Danas ovnovi mogu da se nadaju uspješnom preokretu u ljubavnim odnosima, ali će morati da se pomire sa zaostalom negativnošću. Biće prilike za razgovor. Najbolji način da se pomirite ili sprečite nadolazeću svađu jeste da budete u društvu prijatelja ili da se bavite zajedničkim hobijem. Bik. Na početku dana morat ćete da brinete. Nema ozbiljnih razloga za uzbunu, radi se o nekim sitnicama, nesporazumima, manjim problemima koji se brzo mogu rešiti. Prijatelji i dobri poznanici mogu pomoći. Naći ćete način da im se zahvalite. Vremenom se povećava uticaj pozitivnih trendova i osjećate samopouzdanje koje vam je ranije nedostajalo. Pravo je vreme da preuzmete neke potpuno nove stvari. Također se možete vratiti problemima koje ranije niste mogli da rešite. Ovog puta ćete im prići iz potpuno neočekivanog pravca. Posao. Danas, više nego ikad, bit će vam potrebno kreativno samoizražavanje i želja da se finansijski obezbedite. Vaša radna aktivnost vam u potpunosti odgovara i nećete menjati profesiju. Stoga, morate tražiti razvoj u pravcu koji ste već odabrali za sebe. Proširite svoje mogućnosti, pogledajte nove perspektive u vašoj oblasti znanja. Zdravlje, odvojite vreme da se opustite. Ljubav. Danas pragmatična priroda bika podsjeća na sebe, pa često radije razmatraju svoje ljubavne izglede sa dve strane istovremeno, romantične i svakodnevne. Njihove misli možda još nisu sasvim konkretne i formalizovane, ali su već dovoljno jasne da ih iznesu svojoj voljenoj osobi. Blizanci. Možda će vam trebati više informacija da biste doneli važnu odluku. Nemojte žuriti da isključite bilo koju opciju. Posao. Ove nedelje očekuje vas radni put koji će biti izuzetno uspješan. Vaši šefovi će sigurno ceniti vaše zasluge i neće štedeti na izdašnim nagradama. Ako imate problema na poslu, kolege će vam priskočiti u pomoć. Zdravlje. Na današnji dan, blizanci bi trebalo da vode računa o sebi malo pažljivije nego inače. Obratite pažnju na sve neravnine i hrapavost vaše kože, na najmanju poteškoću u disanju ili bolove u donjem delu leđa. Sve ovo će biti veoma važno. Ljubav. Ovog dana, blizanci mogu doživjeti trenutke nespretnosti u komunikaciji sa voljenom osobom ako situacija podrazumeva prelazak sa standardnih rituala neutralne komunikacije na emocionalnu intimnost ili neku vrstu intimnih gestova. Mnogi predstavnici znaka jednostavno neće biti spremni za takav razvoj događaja. Rak. Važno je da se ne preterujete. Dan možda nije najuspešniji, ali se ne može nazvati ni beznadežno lošim. Teško da ćete imati vremena da uradite sve što ste planirali, pa je bolje da počnete od najvažnijih stvari. Ovo je posebno važno za rakove, koji su zauzeti rešavanjem ne samo svojih, već i problema drugih ljudi. Bolje je ne žuriti sa ozbiljnim odlukama. Činjenica je da danas informacije mogu stići sa malim zakašnjenjem i treba ih sačekati. Veče će posebno biti naklonjeno zaljubljenima, očekuju ih prijatna iznenađenja. Posao. Danas će vas posjetiti mnoge zanimljive ideje, ali njihovo sprovođenje u delo neće biti lako, prepreke i iznenađenja su verovatne.
bolje završi stare stvari i razmisli o novim počecima. Pokušajte da se malo odmorite i opustite pre ručka i kasno popodne. Zdravlje. Danas će se svaka vrsta negativnih emocija vratiti rakovima kao bumerang. Pokušajte da učinite sve što možete da izbjegnete lansiranja ovih bumeranga, oni vam neće doneti snagu i zdravlje. Ljubav. Danas, u komunikaciji sa predstavnicima suprotnog pola, rakovima oprez i dalekovidost neće biti suvišni, naročito kada je u pitanju poznanstvo ili prvi korak ka zbližavanju. Ne bi trebalo da kršite opšte prihvaćena pravila ponašanja i smanjite distancu sa objektom osjećanja ranije nego što tradicija nalaže. Lav. Danas vam neće biti dosadno, bit će mnogo novih stvari koje treba uraditi i zadataka koje treba rešiti. Ovo će često zahtevati kreativnost, pa budite spremni da eksperimentišete i smislite nešto novo. Moguće je da ćete morati da idete na izlete. Prijatelji i drugi voljeni će vam rado praviti društvo. Pokušajte da budete oprezniji u svemu što se tiče novca. Neplanirani troškovi su verovatni i neće uvek biti opravdani. Pre nego što uđete u bilo kakvu transakciju, uverite se da imate posla sa pouzdanom osobom. Posao. Moguće je da ćete danas pobezmeti zbog onih ljudi koji ne žele da rade svoj posao, već pokušavaju da ga prebace na vas. Nije prirodno da radite tuđi posao, nećete biti spremni za to, ni moralno ni fizički. Zdravlje. Danas treba stalno da se sećate da niste gvozdeni čovek. To znači da ne bi trebalo da se preopterećujete nepotrebnim brigama. I također ne vredi mnogo plakati, inače, uprkos svemu, još uvek možete zarđati. Ljubav. Možda ćete osjetiti neku nestabilnost u odnosu sa voljenom osobom. Najverovatnije, vašem partneru nedostaje vaša pažnja i potvrda ljubavi. Zvezde savjetuju samce lavove da potraže potencijalnog partnera na mestima gde se bave sportom. Devica. Dan nije najlakši, ima mnogo stvari koje zahtevaju pažnju, a nije uvek jasno šta prvo treba da se pozabavi. Shvatit ćete to, ali bit će potrebno malo vremena da se snađete. Ne žurite. Kompleksan posao je dobar jer uvek znate na šta da se fokusirate, na koje tačke treba obratiti pažnju. Mnoge device imaju koristi od iskustva i znanja stečenog davno. Veče je pogodno za važne razgovore. Slušaju vas čak i oni koji nikada ranije nisu bili zainteresovani za tuđe mišljenje. Posao. Danas će vas sve iritirati, što će se neminovno odraziti na vaše odnose sa kolegama i partnerima. Jedina šansa da se izbegnu neprijatne posljedice je da se negde povučete sa knjigom ili računarom isključenim. Zdravlje. Ne plašite se da se preumorite, imat ćete dovoljno energije da ostvarite sve što imate na umu. U prvoj polovini dana fizička vežba će biti uspješna, doneće vam koristi i dati vam povoljno raspoloženje. U popodnevnim satima, čuvajte se prehlade, ona može poremetiti vaše planove i izbaciti vas iz aktivnog života. Redovne šetnje na svežem vazduhu su korisne. Ljubav. Na ovaj dan, zvezde, pokroviteljstvo devica u njihovim ljubavnim poslovima. Velikodušni darovi sudbine nisu zagarantovani, ali bit će moguće održati dragocenu harmoniju komunikacije i razumeti jedni druge u složenim pitanjima. Dobro vreme za sastanak ili intenzivnu ličnu prepisku. Ne odlažite važan razgovor. Vaga. Ne žuri nigde. Ovaj dan treba provesti mirno, izbjegavajući praznu gužvu ako je moguće. Pogodan je za završavanje ranije započetih stvari i sumiranje rezultata. Shvatit ćete gde ste bili u pravu i gde ste pogrešili, ali se nećete zanositi samokritikom, već jednostavno izvlačiti zaključke koji će vam pomoći da brže ostvarite svoj cilj. Možete razgovarati o ozbiljnim pitanjima sa voljenim osobama bez straha od nesporazuma. Međutim, sa novim poznanicima možete razgovarati o važnim stvarima, brzo ćete naći zajednički jezik sa njima. Moguće je početak prijateljske ili ljubavne veze. Posao. Nije najbolji dan za bilo kakve promjene, posebno za promjenu posla ili aktivne aktivnosti. Zvezde vam predviđaju nevolje i težak period tokom kojeg vam neće biti lako da se nosite sa problemima i nevoljama. U prvoj polovini dana obavite rutinski posao i pokušajte da završite ono što ste započeli, a u drugoj počnite ono što imate na umu. Zdravlje.
za vagu je danas bolje da se odreknu alkohola. Alkohol će možda dobro proći, ali će imati neobično veliku razornu snagu. Uzgred, također je bolje odbiti bezalkoholno piće sumnjivog sadržaja, za svaki slučaj. Ljubav. Danas vaga pristaje da igra kao jednaka u ljubavi, ali češće su prinuđene da se samo poigravaju jer su sile nejednake. Nisu spremni za punopravni ples u paru zbog čega su mogući trenuci nesporazuma, partner iskreno sledi ispravan obrazac i iskreno ne razume šta nije u redu sa ovim hirovitim vagama. Škorpija, uvereni ste u uspjeh mnogih svojih poduhvata, a ne uzalud. Ako delujete odlučno i brzo, možete postići ono što je ranije izgledalo samo san. Okolnosti idu dobro, ali se trudite da ne propustite ni jednu priliku. Dan je pogodan za preuzimanje nečeg novog. Brzo naučite sve što može biti korisno, pronađete iskusne mentore i sledite njihove savete. Uveče vredi provesti vreme sa svojim najmilijima. Verovatno će imati nešto da vam kažu. Neke škorpije će čuti vesti koje su dugo čekale. Posao, ove nedelje ćete se osjećati nedovoljno cenjeno na poslu. Pored toga, bit ćete malo ljubomorni što lidersku poziciju nećete dobiti vi, već ljudi koji su je, sa vaše tačke gledišta, najmanje vredni. Nastavljajući da posmatrate one oko sebe, uočite njihove greške, kako biste mogli da smislite pristojnu taktiku ponašanja koja će vam biti od koristi za dalje napredovanje u karijeri. Zdravlje. Ovo je dobro vreme za uklanjanje dlačica sa tela, takve procedure ove nedelje će biti manje bolne, a efekat će biti dugotrajniji. Zaboravite na svetle dodatke u ovom trenutku da biste dodali polet svom izgledu. Koristite diskretnije dodatke, najbolje je da pribegnete bilo kakvim urednim ogrlicama i narukvicama ove nedelje. Ljubav. Danas se prilike za ljubitelje škorpije odvijaju prijatno i ulivaju im nadu, ali nije sve tako jednostavno. Čak i uz podršku neba oni mogu napraviti fatalnu grešku ako ne uzmu u obzir svoju promijenjenu situaciju i nastave da komuniciraju sa predmetom svoje naklonosti kao da se ništa nije dogodilo. Strelac. Odličan dan za diskusiju i rješavanje financijskih pitanja. Kada je u pitanju novac, odmah donosite ispravne odluke. Ne morate da trošite mnogo vremena da biste razumeli situaciju, odmah razumete šta je šta. Malo je verovatno da će neko uspjeti da vas zavede ili zbuni. Uticaj pozitivnih trendova je primetan i u drugim oblastima života. Lični odnosi su jedan od njih. Ne samo da se dobro slažete sa ljudima do kojih vam je stalo, već i razumete o čemu potajno sanjaju i čega se plaše. Posao. Imate zaštićenu celu situaciju, ali vi to ne vidite i izbjegavate nešto i da započnete jer imate veliku dozu straha, pa se nećete tek tako lako upuštati u neki konkretniji posao. Nemojte da računate na podršku drugih ljudi jer ćete ostati kratkih rukava zbog saradnje sa pogrešnim osobama. Zdravlje. Danas je vreme da posetite stomatologa radi prevencije ili lečenja. Prestani da odlažeš ovu posetu za kasnije. Bolje je voditi računa o svojim zubima unapred, nego nakon što su već postali veliki problem. I naravno, odloženo lečenje će koštati mnogo više. Ljubav, uticaj planeta će strelcu dati spremnost da se prilagodi psihološkom stanju svoje voljene osobe i oslobodi moguću napetost u raspoloženju svoje strasti. Usamljeni strelac će pronaći novo poznanstvo sa duhovno srodnim potencijalnim partnerom. Jarac. Početak dana bit će veoma plodan. Neće vam trebati mnogo vremena za rješavanje složenih problema i rješavanje stvari koje ste dugo odlagali. Bliski ljudi i stari poznanici će vam rado pomoći. Oni će podržati vaše ideje i preuzeti neke brige. Biće korisno razgovarati o planovima, dobit ćete nekoliko korisnih savjeta. Druga polovina dana je pogodna za opuštanje i prijatnu komunikaciju, upoznavanje ljudi koje ste u posljednje vreme propustili. Neće biti teško obnoviti stare veze, na vreme ćete preuzeti inicijativu. Posao. Nemojte dozvoliti da sporedne situacije oduzmu previše vašeg vremena i pažnje. Fokusirajte se na bitne stvari na poslu i ne dozvolite da vas nepotrebni detalji ometaju. Efikasnost je ključ uspeha. Zdravlje. Sada vam je izuzetno važno da obezbedite da vaše telo dobije dovoljne količine potrebnih vitamina.
Zato pokušajte da što pažljivije isplanirate ishranu za ovaj dan, najmanje dva obroka treba da prati konzumacije voća. Ljubav. Danas je jarčevima teško da razmotre svoje lične simpatije izolovano od opštih životnih planova i vrednosti. Uprkos mogućoj krizi i ozbiljnim iskušenjima, većina predstavnika znaka će ostati verna svojim ljubavnim naklonostima i idealima. Mnogi od njih će biti tvrdoglavi u ljubavi. Vodolija. Ne započnite dan razgovorom o važnim pitanjima. Sačekajte bar par sati i bit će mnogo lakše da se dogovorite sa drugima. Moći ćete da pronađete odgovore na pitanja o kojima ste mnogo razmišljali u posljednje vreme. Mogući su neočekivani susreti. Bićete veoma srećni sa njima. Druga polovina dana je dobro za preuzimanje nečeg novog. Intuicija će vam definitivno reći na šta da se fokusirate. Mogući su prilivi gotovine uključujući iz neočekivanih izvora kao i pokloni i prijatna iznenađenja. Posao. Danas će sreća okrenuti lice vodolije i bit će naklonjena ceo dan. Mnogi predstavnici ovog znaka dobit će zasluženu nagradu za svoj trud kao i verovatno neočekivana iznenađenja. Očekujte unapređenje, uzbudljivo poslovno putovanje koje više liči na odmor ili bonus. Ovaj dan može biti početak vaše uspešne karijere ako ne propustite prilike koje vam se pružaju i usmerite ih u pravom smeru da poboljšate svoju poslovnu reputaciju. Zdravlje. U današnje vreme čuvajte se respiratornih infekcija jer sada postoji veliki rizik da dobijete nešto neprijatno. Bolje je ograničiti kontakt sa bolesnim ljudima, a u međuvremenu svim sredstvima aktivno jačati svoj imunitet. Ljubav. Danas sama sudbina pomaže vodoliji da vešto zaobiđe sve zamke i održi željeni sklad u ljubavnim odnosima, blizak idealnim. Ali to neće uvek biti tako i dolaze vremena kada će morati da drže vatru u ognjištu ljubavi bez pomoći viših vlasti. Važno je ojačati sve spojne niti. Ribe. Pokušajte da ne brinete o sitnicama, ne brinite ako nešto ne ide po planu. Ponekad se pojave poteškoće, ali u blizini su uvek ljudi koji su spremni da vas podrže. O važnim pitanjima treba razgovarati bez žurbe. Dajte vremena onima koji se ne slažu s vama. Najverovatnije će i sami želeti da promene mišljenje. Biće prilike za jačanje poslovnih odnosa i sticanje novih saveznika. Mnoga pitanja koja su se ranije činila teškim bit će rešena iznenađujuće brzo. Dobre vesti su verovatno važne ne samo za vas, već i za vaše najmilije. Posao. Ribe će se danas suočiti sa velikim brojem stvari koje treba da urade i beskrajno dugotrajnim procesom donošenja odluka, a sve zato što stvari činite previše komplikovanim. Najbolje će funkcionisati one u kojima je sve već odlučeno za vas i samo treba da delujete. Da biste danas privukli uspeh i novac, pokušajte da uradite unapred smišljene zadatke, mehanički posao i završite zadatak pod tuđim vođstvom. Ne bi trebalo da preduzimate samostalan posao, bilo kakve odgovorne i sudbonosne korake, niti nove projekte. Zdravlje. Ne dižite tegove, ali ne budite ni lenji, danas ćete morati stalno da tražite balans između fizičke aktivnosti i odmora. Dan je pogodan za miran rad, ali ne dozvolite sebi da budete lenji, lenjost može dovesti do problema sa cirkulacijom krvi i pogoršanja blagostanja. Pokušajte da izaberete vreme za šetnju i aktivnu rekreaciju, posebno popodne. Ljubav. Na ovaj dan pokušajte da shvatite šta tačno spaja vas i vašu srodnu dušu, osjećanja ili zajedničke interese. Na osnovu ovoga pokušajte da preduzmete potrebne radnje. Usamljene ribe mogu se odlučiti na rizičan korak koji će se na kraju pretvoriti u neverovatno zanimljivo poznanstvo.